Iz egalizacionog fonda odobrila pola miliona eura kratkoročnih pozajmica za četiri opštine u kojima se održavaju ili su održani lokalni izbori, pokazuju podaci istraživačkog centra Mansa. U toj nevladinoj organizaciji kažu da su ovo nove potvrde njihovim sumnjama o zloupotrebi državnih resursa u predizbornim periodima. Pozajmice su odobrene Plavu, Danilovgradu, Pljevljima i Beranama. 50 ljudi je povrijeđeno od